Mogu da upišem u CV samo nadimak i poslije. Pa to. Da, vi se sad kao sami snađete. Moguće da sam rekao sebi je dosta više čoveče sa tim nekim polu, kažem, biznisima i poslovima. Ajde uradi nešto što je kao opipljivo konačno. Moj otac ima teoriju da sam ja prestao se bavim arhitekturom zato što sam htio da idem linijom manjeg otpora. Dobrodošli u Fusnota podcast. Ja sam Aleksandra Petrovski i ceo svoj profesionalni život bavim se postavljanjem pitanja. A posljednje 3,5 godine najviše postavljam pitanje u vezi sa multipotencijalizmom. I tako je nastao ovaj podcast. Amico Fusnota je Culke, globalni provider inovativnih usluga. I hvala im za podršku. Kako vi možete da pružite podršku daljem unapređenju Fusnote, saznajte u opisu ove epizode. Moj današnji gost je jedan od scenarista emisije 24 minuta i autora na portalu Newsnet, ne samo tekstova, već i grafike. Verovatno ste ga videli kako je sa Kesićem svirao gitaru u 24 minuta. Ali ono što njemu ne znate je da je na državnom prvenstvu Srbije 2017. osvojio 6 medalja za 80 minuta. Osvojio je i brojne međunarodne nagrade za dizajn, a on je i plivački trener. Miroslav Vujović, grafa. Grafo Riča. Sad već vjerovatno znate o kome reč. Zdravo, Grafo. Grafo, ko si u suštini ti? Kako pitanje na početku. Odmah. Rekao sam ti teška pitanja, pa da. A ja sam neka, kako bih rekao to, ja sam neka kaša koja izađe iz blendera u kojoj ubaciš sve živo što ti padne šaka, da tako kažem. Znači i voće, i povrće, i orašaste, i šta god, i to tako izađe. E sad, to može biti ukusno nekom, može biti interesantno da proba, da vidi kako je, ali nekako mislim, nećeš se otrovati sigurno od toga, ali nekako je nedefinisano još uvijek. Tako da to ti si okej sa tim? Pa jesam, jer generalno ni ja nisam, ne znam tačno šta je ta, mislim, kaša, ali kažem, nije loša za da se kuša. Ja kao, kad postavljam ljudima ovo prvo pitanje, uvijek kažem kao, ko si ti bez svojih titula, stečenim obrazovanjem ili onim koje su poslovne titule, ali nekako ne mogu da sada u ovom drugom krugu se ne osvrnem na to da si ti formalno arhitekta, da si dobio silne nagrade i to vrlo ozbiljne kao dizajner, da si penzionisani plivač slash trener, da si jedan od autora na Newsneta i 24 minuta. Koliko ti talenta imaš, čoveče? Mislim da i kako malo ti uspeva sve to? Kad si krenula ono penzijom, mislim sam će reći penzioner, tako da i to bi prihvatio. Pa nisi dobio još nacionalnu penziju za te medalje plivačke? Nisam, jer ove moje medalje se ne prihvataju da po tom zakonu. Čak ni ona jedna prosječna, ne? A kamo li 2-3? Ništa ne ulazi. Da nije loši prosječna medalja kao prosječna plata. Da, koliko košta recimo prosječna medalja. Pa mislim da, dosta stvari si nabrojala, iskreno ni ja sam nekad ne znam čega tu sve ima. Neke stvari su, da kažem, ono od čega živim, od čega zarađujem, a neke stvari spadaju u hobi, naravno. Tako da trenutno, da kažem, moj prvi posao je baš to što si pomenula, deo sam ekipe Njuza i emisije 24 minuta sa Kesićem. To je, da kažem, nekako trenutno, tu mi je najveći fokus, od toga na kraju zarađujem, a ovo sve ostalo je nešto usput, nešto od ranije, neki repovi koji se vuku, neke nove stvari koje tek otkrivam. Tako da ima toga dosta. Svi nekako doživljavamo da se vi u stvari super ludo zabavljate kada govorimo o Newsnetu 24 minuta i dok to vama nije posao, kao da je to nekako svima usputna neka gaža. Ono li zapravo je i tu puno rada i nekada sve to što, sve materijale koje treba da pregledate, to je za beneficirani radni staž i ono što na kraju vidimo da to bude lako za konzumiranje. Pa da, tu si u pravu, delo je kao da se mi silno zabavljamo, ali baš to što kažeš, nije lako preslušati sve to, posebno, ne znam, predsjednika koji stalno jedno te isto priča. Ranije smo imali metod da ako njegov govor traje 4, 5, 6 sati, kada je neki ekspoze u pitanju, da svi gledamo sve podjednako, a onda smo shvatili da otprilike da je to loše po zdravlje, pa smo otprilike kao kada ti doktor prepiše pola sata maksimum predsjednika da gledaš, onda smo podijelili svako nas po recimo pola sata tog maksimuma, shvatili smo znači koja je caka da možemo bolje da prođemo kroz sve to. Tako da nije lako ni nama, ali na kraj krajeva je sve to zabavno. Opet je dosta stvari koje mi međusobno pričamo i ne uđe u emisiju jer moramo da vodimo računa o nekoj liniji ispod koje se ne ide, naravno.
gledam uvijek da budemo, da kažem, da nikad ne prelazimo neku granicu lošeg ukusa, da nešto ne vređamo i tako to. Ima raznih drugih sličnih emisija koje to rade, mi kažem to ne radimo. Tako da sve u svemu je zabavno, jeste i posao i zadovoljstvo i na neki način je, pa mogu reći i privilegija ipak raditi u toj ekipi i Njuza i Kesića, tako da desi mi se nekad ako sam neraspoložen, recimo... I ti pustiš Kesića onda. da, gledam Kesića. Ne, pustimo da ove druge emisije. Desi mi se ako idem na posao i ne znam nešto sam neraspoložen i onda kažem sebi čekaj bre čoveče kao pa ideš, mislim, u Njuz, tako da ne može baš svako da se pohvali da ima takav posao, da nije nešto striktno ograđen nekim, da kažem, barijerama ili nekim pravilima koje su striktna, tako da u svakom slučaju je interesantno. Ti si grafa tamo. Sad jesam, imao sam raznih nadimaka, od kad sam u Njuzu, onda sam postao grafa, što je skraćeno od mog kao umetničkog imena, Graforidža. To je zapravo i opisuje tvoj posao, većinu posla koji obavljaš za nadimak, da. Nisam o tome razmišljao. da, kao mogu zato da upišem rekao, da. U CV samo nadimak i posao. Grafa, to. Da, vi se sad kao sami snađite se šta sam ja, ne moram da se smaram oko CV-a, niko ne voli CV-e. Pa jeste, u stvari, to moje neko umetničko ime koje sam sebi nadenuo još pre nekih, ne znam, ja, desetak godine, malo više. Graforidža kao Ridžovan, u smislu grafički, kao, kako se to kaže, sa pokušam setim prave reči, kad neko proverava Ridža, kako ide prava reč u autobusu? Kontroler. Kontroler, bravo, takve grafičke kontrole, u smislu kao, već sam tad primetio da neki logo i mi se ne sviđaju, neki koji su da kažem... Pa napriš malu intervenciju, pa da. Tako je, neka vrsta redizajna, pa sam onda kao, se u početku bavio tim redizajnom, kao, međutim, posle sam krenuo u neke te druge vode i eto, ostalo je to Graforidža, grafa, tako da to me određuje nadalje. I koliko onoga što si na fakultetu koji je jedan od najtežih, najkompleksnijih kod nas i generalno, koliko toga zapravo danas ti znači i koristi u onome što radiš? Znaš, sve zamišljamo neki arhitekt, pa neki studio, pa znaš, vrlo romantizujemo, vjerojatno jedna od profesije koju najviše romantizujemo. Misliš uopšte arhitektura? Pa tako pa je, jeste, da. Jeste, ali možda ću se razočarati neke ljude, ali mislim da nije mnogo konkretno nekih stvari sa fakulteta uticalo na dalji moj, da kažem, neki umetnički razvoj, znači taj dizajn kojim sam se bavio, svakako iz satira nije baš nešto blisko vezano za arhitekturu, teško da bi neke zgrade mogu da praviš da budu, mada ima i neki zgrade, ima u Pragu ona zgrada, zaboravio sam ona uvijena, kako se zove i tako raznih, zgrada, ali kažem ti, teško da mogu da odredim nešto što je uticalo. Više se tu stvari prepliću. Znaš, ono što sam na arhitekturi radio, čini mi se da mi se već tad kuvalo malo u glavi i nešto paralelno s tim, nešto što može da bude šira stvar kojim bi se bavio. Recimo, to je taj dizajn. Tako da, teško je odrediti šta je to konkretno. Znaš, čak recimo, mogao bih da povežem Njuz, odnosno sve to što je vezano za satiru, i neke moje radove, pošto dosta toga ima dosta se bavim nekim montažama koje su onako politički obojene ili kroz ilustracije ili kroz same logoje, najčešće su to, da kažem, fotografije, odnosno fotomanipulacija i to je dosta onako šerovano po mrežama. Recimo, to je spoj nekog mog, da kažem, prethodnog znanja ili veština vezanih za dizajn i toga što sam radeći kroz Njuz usput prikupio, da kažem, taj satirični neki moj, da kažem, neki duh eto, koji se tu provlači, tako da više to spoj nekih stvari koje su tako mic po mic jedna sa drugom dolazile. Pa na kraj krajeva i taj Sufler meni, to isto ima neki kanal koji sam pokrenuo. I mnogo mi je žao, zato što si nekako, super je koncept tvoj i odjednom si tako prestao to da radiš, otišao si bez pozdrava. Nije mi prvi put, vratit ću se, ali kažem ti, ja imam neke granice da prosto treba mi odmor posle naš gomile stvari koje upijem, jer nije lako ni spremiti jednu emisiju, znaš, treba preslušati sve to. Tako da kažem ti, taj Sulfermen je na neki način spoj, eto, toga što sam u Njuzu radio i pa i sve glume, sve rad mislim to je i gluma, znaš, to znači da... Jesi išao u neku školu glume? Nisam nikad išao, ali volio bih da budem glumac, to mi je najnovija stvar, evo sad sam odlučio da bih htio da budem i glumac, mislim da bi mi išlo to dobro. Pa dobro, imaš javni nastup, već sasvim dovoljno. Pa, kako to misliš? Pa, hoćeš da kažem, imaš iskustvo sa javnim nastupom u okviru Kesića, odnosno 24 minuta sa Zoranom Kesićem. Dakle. Pa imali smo ranije neke, recimo, tribine sa njim, išli smo i sa Njuzom i dan danas imamo neke tribine. A znači više hoćeš da kažeš pozorišni glumac zapravo?
Sad, o tome nisam zmišljala, ali dobra ideja. Samo teo sam ti kažem, ne znači ako sam išao na te tribine da imam iskustva i da sam za to, da se razumemo. Znači, daleko od toga. Prilično sam anksiozna, moram da priznam. Nisam baš neki ljubitelj podcasta, da se ne naljutiš. Ali kažem ti, eto, čovjek svoj da uči. Pa rekao si da nisi ljubitelj podcasta kao gosta, ne i kao autor. Tako da, mada dobro, redko se pojavljuješ. Ja mogu kad... svoj podcast da imam ili... Pa dobro, pojavljuješ se u 24 minute. A to, izvinjam se, pojavljuješ se i na Newsovom podcastu takođe, da. Pojavim se s vremena na vreme, kažem, i nekako nisam zadovoljan svojim nastupom i ovo što se vidi kroz komentare, ljudi prikaš šta će ovaj lik, ali to je nekako opet moj neki sistem rada, meni prođe mi 50 ideja u glavi koje su sigurno dobre, nema šta, dok neko drugi priča, ali žao mi da prekidam ljude, tako da eto, to je, samo zbog toga sam loš. Ali imaš javne nastupe kao muzičar isto kod Kesića, pazi, neki profesionalni pevači ili muzičari nemaju toliki broj ljudi koji ih gledaju i slušao. Sad ću opet da demantujem, to imam, ali da se razumemo, pitanje motivacije moje. Znači, evo ovako kako to ide. Znači, Kesić je kada radimo emisiju i onda nešto mu interesantno da otpeva i čim krene da peva, ja već počnem da se preznojavam. I već znam da će to biti, ajde sutra je snimanje, ajde brzo ti, ne znam, spremi dva dinara druže od ribe čorbe, tako što ćemo, ne znam, da zeznamo Sašu Jankovića koji spava u hotelu, recimo, toga se sad prisjećam. I ja naravno tu noć slabo spavam, onda pokušavam da vežbam to veče, posle me 5 dana bole prsti jer nisam se dugo bavio, tj. Nisam dugo svirao gitaru. Tako da, da, nastupam, ali ne previše voljno. Da li si išao u formalnu školu, muzičku školu ili kako si naučio se? Ili si shvatio da je to među devojkama super fora, ono, u srednjoj školi, tako. Aha, da. Aha, da, povratno drugo. Mislim da će dosta odgovora biti ne danas na tvoje pitanja. Sad sam se sjetio... Bolje biti pijan nego stari, tako to je. Pa to sam, naravno, to zna sve, sve durge i tako malo. To sam kao mali svirao, mislim, kao mlad, ono, i bajagu i sve živo. Ali sad se prisjećam, ja sam u stvari završio solfeđo. Što sam zaboravio? Zašto sam solfeđo? Toliko ima toga da si zaboravio, da? Da, da, u Božda Rađi, to je preko puta bila, ja mislim, Josip Slavenski da se zvala škola, vratno sad ne postoji možda neka kladionica, ne znam. I završio sam i kao super sve i sećam se toga da moja majka je htjela da ja sviram violinu. I ja sam otišao na prvi čas violine i to je bio moj poslednji čas. Smorilo me to što sad kao nešto mi objašnjava tamo taj profesor koji je bio, kako se drži ono violončelo, znači nešto pola sata kao kineski štapići recimo, mislim ništa ne može biti toliko teško kao kineski štapić, ali kažemo pola od toga. I ja sam sutra najviše se nisam pojavio. Bilo je zašto? Ne mogu. I onda sam posle sam ovako krenuo gitaru da sviram i nastavio i kao i sve u životu prestao. Zašto prestaneš toga? Pa nemam ja mnogo kapaciteta, u smislu što si stariji sve si lenji, to moram da kažem. Teško je održati neki nivo fokusiranosti, motivisanosti i na neki način nekako, ja mislim sad, kroz cijelo u tvoju priču multipotencijalisti, je tako? Mm-hmm. Mislim da postoji neka stvar, razmišljao sam o tome, inače nisam ranije čuo za taj izraz, jesi to ti Ne, nisam ja, da, nisam ja izmislila, ja sam ga preuzela iz engleskog, u suštini je srpski izraz za takve ljude polimati, ali to zvuči malo kao neka hemijska formula, ovo nekako je... Zvuči previše stručno. Ko uspe da kaže multipotencijalisti, to je stvarno onda multipotencijalista. Pa može da dođe u podcast, da. Pa dobro, i ti si multipotencijalista, tako. Mislim, ne bi ni radila da i nisi ti praktično. Da, tako da, na neki način, mislim da je dobar izgovor za multipotencijaliste, taj da, učim još reći, da mi možda gledamo da, kažem, naljutit će se neki sigurno, da možda izbegavamo neke stvari. Znači, skačući na neke druge stvari kojima se bavimo, moguće da tu tražimo neko, da kažem, kratkotrajno zadovoljstvo, možda čak i, ne znam, idemo na to da se izluči dopamin ili serotonin, kako se zovu oni hormoni sreće, moguće da nas neke stvari, bar ne sad pričam iz mog ugla, možda se neće naći dosta njih, a možda se neki i nađu. U smislu da to što nekoliko stvari dodaješ u svom životu, u smislu profesionalnih stvari ili ono čime se baviš, to ne znači da si ti sad sklon tome da imaš neki veliki kapacitet i da želiš da budeš neki, ne znam, Einstein ili neki Picasso ili tako dalje, nego baš suprotno, recimo nešto ti dosadi i kažeš dobro, ne mogu se, ajde pređem sa nešto drugo. Ali cool, probao si i video si, znaš da li ti se to sviđa ili ne. Tako je, s tim što to nosi jedan rizik ako se radi o nečemu što je
da kažem, što nosi sa sobom i odgovornost, tu ne smeš da budeš, da ti to bude hobi. Recimo, ako je u pitanju arhitektura, gde možeš da potpišeš projekte ili građevina, još, da kažem, još neka bitnija, odnosno odgovornija stvar. Stiš do temelja i čao. Tako je, kao je, malo ću da iscrtam nešto i srušit će se zgrada, da, znači tu moraš da se time baviš. Jasne, da. Profesionalno. Tako da mislim da je to neki izgovor. Da, sad se setih, moj otac ima teoriju da sam ja prestao se bavim arhitekturom zato što sam htio da idem linijom manjeg otpora. U smislu, eto, kao, mrzelo te, a onda shvatiš, pa nije da me mrzelo, ja sam, da bi završio tih 9 semestara, 4,5 godine, morao sam da barem 50 noći da crtam celu noć, znaš, mislim, uopšte nije bilo lako to završiti. Pritom je to bilo po onom starom modelu, ne ovom bolonjskom, tad nije Bolonja ni postojala, još nije u Italiji, tek se pojavila, pa onda došla i kod nas. Tako da nije bilo lako završiti. Znači, ne slažem se s tim da sam baš toliko lenj kao da se ne bi bavio arhitekturom, nego prosto nešto novo me zanimalo u tom trenutku. I gde je bila ta prekretnica kada si skrenuo sa puta arhitekta? Kad sam skrenuo, tačka, slobodno reci. Pa desilo se spontano nešto kada sam hteo neke bedževe da podignem sa fakulteta i otišao sam neke štamparije i tad sam video otprilike. Pitao sam tog nekog momka što pari kako, u kom programu radim, me pitao te zanima, to rekao, ajde, sutra sam došao tamo kao da vidim kako to izgleda. Tog dana sam počeo se bavim dizajnom, grafičkim dizajnom, shvatio sam eto i da za to imam neki, da kažem, eto nekog smisla. Čak u to vreme plata asistenta, ja sam tad bio asistent demonstrator na fakultetu, znači da još uvijek nisam diplomirao, malo sam odložio diplomski, vojska i tako dalje, da ne ulazim u detalje. Ali čak je tad plata bila manja nego to što sam radio u nekoj štampariji koja je bila 3x3, pripremu za štampu. Pritom pripremu za štampu, ono, vizit karte, flajere i to je to, maksimum badgeovi, to je to. Da. Ali ne znači, mislim, nisu pare bile, da kažem, definitivno, jer ja sad nisam imao platu kao asistent demonstratora, ali nisu one, da kažem, bile to što me, da kažem, što je odlučilo da ću se baviti. Prosto jedna od tih stvari koje me u tom trenutku zanimala, jedno sam krenuo time da se bavim, ja do dana današnjeg taj dizajn i dalje tu negde ostaje, ako ne baš, ako nije u prvom planu, tu je negde sa strane. Ja sada kad ovo govoriš, ja prosto ne mogu da te zamislim da si ti u tom jednom formalnom sistemu bilo kog fakulteta, uopšte ne želeći da se uvredim na koji, na koji način, ali nekako i sada kad ti kažeš isto i plivački trener, kao, znači tu opet treba da postoji nekakav, pa hajde kažemo, pa možda malo i autoritet i tako dalje, kao, ne kažem da ti nemaš autoritet, ne uznaš kao, kako se ne smeju ljudi kada te vide, kao kako, gde je ta ozbiljan momenac tebe u tim poslima? Ako pričam konkretno, eto recimo za trenere, opet moram da demantujem, znači jedno vreme sam se kratko bavio trenerskim poslom, držao sam časove nekoj deci, nekim studentima koji se spremali za fon i još tu nekim ljudima malo starijim, tako da da, potrebno je napraviti otklon od, mislim, od tih stvari koje su, da kažem, koje nisu stručne, odnosno ako se baviš time, moraš da budeš u tome definitivno stručan. Ja sam završio tu visoku školu za sport, trogodišnju, sad se zove visoka sportska i zdravstvena škola, ranije je imala neki kraći naziv tipa viša trenerska, sećam se da primenio sam naravno dosta znanja sa tog fakulteta, te škole i u toj praksi, i tu definitivno moraš biti, znači, profesionalno moraš biti, ali opet s druge strane mislim da je i neki lični pečat tu bitan. Znaš, recimo, ja sam primjećivao dosta trenera oko mene i oni koji su sa mnom radili i one koji su radili pored mene dok sam plivao, recimo u toj starijoj kategoriji master kad sam krenuo od svoje 35. godine da se time bavim i bio sam i na Tašu i na 25. maju gde je bilo po 5-6 klubova istovremeno i ti gledaš, ja sam stvarno slušao okolne trenere kako pričaju tim mladim ljudima neke stvari i tad sam shvatio koliko znači biti, da ne može svako da bude trener. Znaš, moj diplomski na školi je trebalo da bude, najveće greške plivačkih trenera u radu sa, recimo, mladima ili sa plivačima. I onda su mi zabranili, jer i da se ne bi bilo prozivanja nekog. Pa i moj, kako se to zove, mentor, tako je bio isto trener i onda nešto mu tu nije valjalo, pa na kraju rekao, ajde, ubaci tipa prsni stil za, ne znam, muškarce. Pošto u njuzaci tvrde da je to ženski stil. Tako da onda... A to je tvoj stil koji najbolji si zapravo u tom stilu? Pa jesam, ali plivam ja i kraul i 200 mešovito, nije to lako.
Tako da molim te. Ali za njuzlice to je ženski stil. Znači evo ga, ženski, jesi se obrio pre takmičenja, to njima najbitnije za kolege. Tako da samo da završimo priču, znači bitan je taj lični, kažem ti, pečat. Recimo kad sam radio s tom decom, uvijek sam gledao da ih motivišem, da im kažem, znaš, da nekako vidim da su me nekako baš gotivili, volali, nekako kad god se pojavim, ajde kažem taj drugi glavni trener koji mene angažovao, možda nije bio toliko, bio je možda neko hladniji, ali dobro, on ima više iskustva, on je poznati plivač, da sad ne otkrivam, ima više iskustva s nekim trenerima koji su možda bili stroži prema njemu, ali ja mislim da to nije dobar način. Znaš, mislim, pedagogija je jako pipava stvar, jako bitna, znači u sportu, ti možeš da vodiš računa kao trener, znači ne smeš biti sa ljudima, sa polaznicima, ne smeš imati odnos kao otac, niti kao, ne znam, drugar, niti smeš biti previše strog, niti previše blag, treba naći neku meru, ali svakako mlade ljude treba motivisati, ne pogrešno, znači ne treba im reći super si ovo odradio, a pogrešno je radio stil, jer onda pogrešno uči stil do kraja, ali kako god je odradio taj stil, treba mu reći svaka čast za to što si potrudio, što si došao na trening i tako dalje. Znači ne može svako da bude trener definitivno. Da, zato što u sportu je važno, pogotovo u tim, da kažemo, bez obzira što plivanje jeste bazični sport, on jeste u Srbiji mali sport na neki način i potrebna je velika disciplina. S druge strane i roditelji, kada govorimo o mlađim kategorijama, hoću kažem ti nekako si trener i roditeljima. Jeste. Idealom, pa ima više na taj način treba da uklopiš ili međuljudskih odnosa. Naravno, roditelji su posebna kategorija u plivanju. Postoji, u svakom sportu postoji to čuveno pravilo koje opet neki treneri ne znaju, da upliv roditelja nije dozvoljen. Međutim, to se ne sme gledati potpuno, da kažem, onako sterilno, kao sad ok, kao nije tu i ćao. Moraš ti tom roditelju preneti šta je tog dana na treningu bilo s njegovim detetom ili kim god. Znači, to su stvari koje kažem, ne zna svako. Znači, roditelj ne sme da se, to je čuveno pravilo, roditelj te vaspitava, a trener te, da kažem, sportski obrazuje. Ukoliko te roditelj sportski obrazuje, može u nekih svojih četiri zida kod kuće, ali na treningu, tokom sporta, to nije dozvoljeno. Kao i obrnuto, kažem ti, roditelj ne bi trebalo da prisustvuje treningu, ali, kažem, ja kao trener bih uvek dozvolio da do neke mere roditelj može da gleda to dete dok pliva, da nekako i ono stekne, mislim, nekako i neki ponos svaki roditelj osjeća kad vidi svoje dete trenera i onda automatski to vaspitanje od kuće može nekako da mu se doda i to neko, da kažem, neka ta motivacija sa treninga, u smislu se pohvali to dete što je plivalo ili šta god je treniralo. A ima vjerojatno i obrnuto, znaš, nije taj roditelj upisao to dete da bi otišao da pije kafu, nego kako prisustvuje treningu, znači i to dete dobija isto signal da je roditelju stalo. A ima i toga, to može biti i mačka za oštrice. To su moderne doba, da. Jeste, to može biti opterećenje za dete, ali recimo znamo i po Noletu, često nije voleo da ga gleda otac i majka, jedno vreme nisu ni dolazili, možda je sva situacija drugačija, ali ima dosta, mislim, zavisi, opet postoji taj individualni pristup, prema svakom moraš da se na neki način postaviš lično, znači svako je na svoj način specifičan, nekom odgovara, nekom ne, uglavnom, kažem, dosta je to tema onako malo kompleksna, ali ali ja ti si sportske podržav. Psihologije dobio 10-ku, sigurno. Jesam, imao sam ja dobar prosek, da, iz psihologije. Zašto si, je li to samo privremeno si prekinuo to ili si rekao otišao sam u sportsko-trenersku penziju potpuno, kako doživljavaš to? Pa evo, sad ću ti reći jednu stvar koja će možda malo čudno zvučati, ali tako, ja mislim da sam ja i upisao uopšte trenersku tu školu, da bih na neki način, ne mogu reći sad, izlečio traume, zvuči malo čudno, ali možda neke komplekse toga što nisam kao mlad imao priliku da budem profesionalni plivač, nekako, da kažem, pokrijem, odnosno popunim. Mm-hmm. Sad ne znam, možda zvuči čudno, ali ja sam kao mlad, krenuo sam u neku rekreaciju sa 12-14 godina, pa sam prešao u klub na Vračaru, i taman kad sam krenuo kao da budem onako baš kao, kad sam pred neku profesionalnu karijeru, kad je trebalo se takmičim, prestao sam tad, nešto zbog zdravstvenih razloga, tad je krenulo i u Srbiji, u Jugoslaviji tad i sankcije i čuda i bazijani nisu radili, Vračar nije ni radio, neko sam se začarao i onda sam to stavio sa strane i onda sam često zamišljao sebe kako ću jednog dana se vratim nekom plivanju i eto onda kroz tu školu kao da sam nekako pokušao da neke popunim neke rupe u svom životu, da kažem. Tako da ne znači, trenutno se ne bavim time, ali ne znači da neću. Mislim, uvek sam nešto mislio, razmišljao kao
preko dana ću ja sad kao da radim, ne znam, dizajn, a onda ću uveče, uglavnom su treninzi posle 6, 7, 8 uveče, pa kao tu ću da se bavim time, ali pošto sad u Newswood kad radim ima dosta posla i ne stižemo, posebno kad pišemo emisiju, nekad zaglavimo i do 10 uveče i onda teško da bih stigao. Mada me zovu neki prijatelji i prijateljice koji su treneri, ajde dođi da radimo i to, ja sve nekako pokušam neke izgovore da nađem, ko zna možda da se budem vratio tome. Ali ti si učestvovao, ti jesi na neki način državni reprezentativa zato što si učestvovao u, kako se to zove, seniorskom svetu, na seniorskom Masters, svetu. Masters, pa senior, to je eufemizam za matorce, plivanje za matorce. Ali dobro, pazi, to je posle 25 godine, tako, plivanje je posle 25. Posle godine, 25. Vaterpolo posle 30. se računa to kao final. Nisam znao za vaterpolo, ali za plivanje 25. kategorija minimala i onda dođu oni koji 26 godine imaju i bukvalno razvale nas matorce. Iako plivaju tamo u 8. ili 1. Ma da je god da plivaju, nebitno, nama možda daš i ono 10 metra ovaj, fore, znaš, ali dobro, tu postoje neke kategorije, ne može se takmići neko 25 godina i 85 godina u istoj kategoriji, naravno, tako da, a jesam, eto, kao, to je opet bila neka ta moja neostvarena želja da plivam i kažem ti, zamišljao sam stalno da će na dana da se, eto, da ću biti možda na svetskom prvenstvu kada nisam bio u mogućnosti tih 90-ih godina, kada sam se, kažem ti, nešto i psihički loše osjećao, mislim, generalno, ko se ta dobro osjeća, mislim, i stvarno mi se desilo, ovaj, to sam rekao i kod Minića u onom podcastu, čuo si za taj podcast. Da, da. Ovaj, da, stvarno, da, da sam zamišljao kada ja ću jednog dana da učestvujem, znaš, kao prosto neke afirmacije, valjda svako ima od nas kada je u nekom lošem stanju i onda stvarno mi se desilo kad sam, ne znam, u Budimpešti 2017. I ono kad sam krenuo na startni blog, da sam zastao otprilike kao čekaj bre, ja sam na svetskom prvenstvu, tako da ovaj, da se razumemo, to sam isto rekao kod Minića, nije to svetsko prvenstvo koje sam ja zamišljao ono pre 20 godina, ali okej. Okay. Ali nema veze, ipak je to nekakvo veliko takmičenje dok, za koje si ti morao da radiš. Ove norme da se ispune, svakako imaš norme koje moraš da ispuniš, ne može svako da učestvuje u klubu mom, nas troje ili četvora, ajde možda petora, sad da ne umanjujem, je uspelo, neki nisu nažalost. Tako da, ovaj, da, trebalo je, ali kažem, sad rezultati su daleko od, ne znam, nekih ovaj, dobrih, jer tu stvarno dolaze ljudi koji su bivši plivači, dolaze ljudi koji su, recimo, nikad nisu osvajali medalju, nego su tipa ono četvrti, peti, šesti, što znači to je može biti i 10 stotinki razlika i sad posle ne znam koliko godina dođu i znači bukvalno ono, mislim, osvetničko plivanje. Bo da, ono, pocepaju na sve, mi samo gledamo ovako, brate, desi ti kao bio, znaš, ali šta ćeš. Pa jel možda? Ali zato ne znam da dizajniraju, znači, ako bi ga zvao sad u nekom ovaj, takmičenju za dizajn ili satiru, teško da bi bio dobar. Da. A jel, u stvari, plivanje, možemo da kažemo da je tvoja kao prva žeđa, najveća ljubav, bez obzira što si grafa? Što nisam neki plivko, tako neki nadimak. Pa jeste, mislim, sa 7 godina sam naučio opet na Vračaru, moj kraj, gde sam živeo, tako da jeste, nekako... A da ne, ja sad se prisjećam, neki sport sam ja pre toga trenirao, ali nije za ovaj, i za to me zezaju u njuzu, možda nije za javnost, isto kao, tvrde da je to isto ženski sport kao i ovo moje što plivam, tako da nešto ima veze sa, nebitno, uglavnom, ovaj, to mi se nije dopalo i onda sam prešao na plivanje, eto. Dobro, ovaj, pošto sada govoriš šta se sve dešava na kolegijumu njuza. Da, otkrivam. Da, da. Suštinski, kao, sad izgleda kao da, ti si... bez obzira što vi radite svi dosta različitih poslova i tako dalje, ali jel im služiš samo da te zezaju? Pa uglavnom za to, da, ja sam zato, meni piše u ovome, u onom ugovoru o radu kao da, čovjek za zezanje. Dobiješ posebne poene kad se, ono, kad izađe platna lista. Da, da, ja dobijem najviše dobiješ ovaj, baš to za pretrpljen duševni bol, ono, tako učestvuješ u kreiranju emisije. Prihvatio sam sve to, da. Vežbe, ti su stvari, kako se to zove, kao sparring partner, u stvari. Jugs, možda jugs za udaranje. I, da, ali ajde kažemo recimo sparring partner, pošto skrela sam sada ti pitam kako se suštinski vežba da ostaneš ovaj, na visokom nivou humora i satire na prvom mjestu, nisam humor, da. Pa nema neke vežbe, znači okružen si ljudima koji ti zezaju i onda nekako ovaj, trpiš i onda, znaš, kao ovaj, na kraj izađe iz tebe sve to što ti treba njima da kažeš, umjesto njima da kažeš, onda sve to u stvari u suprotnom smeru kažeš kroz tekstove, kroz... Šalim se, naravno, ovaj, svi smo, da kažem, ovaj, svi svakog zezamo tamo, tako da nije samo prema meni ovaj, to upućeno, ali okej, okay, dobro, u dobrim smo odnosima, ovaj, čim trajimo toliko dugo, niko nas nije ni pretpostavljao kada je njuz nastao, pre, boga mi, već koliko ima 11 i po godina, ovaj, da ćemo trajati duže možda nekoliko meseci. Tako da sad je svima to profesionalni posao i svi smo praktično, da kažem,
osim možda mene, napustili neki normalan život u smislu ovaj, normalne poslove. Kad kažem osim mene, ne smijem da kažem da sam sve napustio, jer sam sad ovde pričam o multipotencijalizmu i moram da... Možeš da nam kažeš slobodno kako jeste. Dobro, da ne bude da se ne bavim, znaš, moram da glumim da se bavim. Ne, ali može, stvari. Postoje različiti oblici, znaš, multipotencijalizma u smislu da si nešto, da si nečim bavi, da si prekinuo to da radiš i da radiš nešto drugo sada. Kako si još te, sad te pitam na pola našeg razgovora, ali eto, namestilo se, kako si još te, kako je došlo do toga da ti budeš član ekipe Newsneta? Pa čini mi se to kuvalo još nekako u možda srednjoj školi, jer nekako sam tu uvijek bio u našu... Ko si srednju tišao? U 14. gimnaziju. Opet na Račar. Da. Tako, mi živio sam u ulici koja je 14. Čekićevska ulica, i nekako sam uvijek bio deo neke ekipe koja je tako, znaš, zavitlavala se, pravila neke fore, malo zezala druge u školi, pa smo imali kao časopis gde smo tad, još nije Photoshop postoje, pa smo sekli fotografije sa ekskurzije i lepili neke montaže, pravili. Naravno, kontekst je malo onako, da kažem... Pejorativan. Pa da sad ne idem u detalje, ali zabavno, svi su čekali da izađe taj kao neki naš časopis lokalni, tako sam uvijek bio deo neke ekipice i kada sam već tad zamišljao, kao da sam očekivao da ću možda jednog dana nastaviti. To je onda, naravno, pauza je nastala, otišao sam skroz u nekom drugom pravcu, to arhitektura, pa dizajn, i onda nekako je spontano došlo to da mene je Dejan Nikolić, koji je osnivač Njuza, da on je trebalo Njuzu da se naprave majice, News Rules, i onda me je preporučio neko iz Njuza, mislim, tad je bio isto Pavlović još u ekipi, i ja sam to odmah nešto u sekundi sam obrnuo na Njuz, nešto jedno slovo iskoristio u mom minimalističkom stilu, i to im se dopalo, i prihvatili su majice, i onda sam ja shvatio, čekaj, polako, ljudi, ne mogu ja tek tako, meni se mnogo dopalo, naravno, odmah sam shvatio šta je Njuz, rekao sam, polako, ljudi, ne, ja ovo ne želim da nećete im se rešiti tako lako. Ne, uklonit ću vam sve što želite od dizajna, ne naplaćuju ništa, ali nećete se rešiti tako. I onda sam slao 2-3 teksta koja nisu prošla, i tipa četvrti tekst je prošao, urednik tadašnji, još uvijek i urednik Njuza, Marko Dražić je, znači, na neki način zaslužan za to što je prepoznao tebi talent, dobro? Šta? Prepoznao tebi iskri talent. Ne, to, nego samo imao istrpljenja da mene blokira na fejsu i ne znam gde sam mu još tamo slao, i rekao, ajde mu pustimo tekst, i ispostavio se da taj prvi tekst moj je nekako super prošao, čak i, ne znam, najbolji debitanski, recimo, tekst. To ti kao na ruletu, znaš, na početnička sreća. Pa jest, izgleda, da. Tako da, i onda je to prošlo, i onda su rekli, vratno, ajde, danas više ne smara da ga dovedemo ekipu, i tako mi se krenulo, plus, naravno, taj moj dizajn nekako je ostao tu kao neki dodatni element, naravno, u Njuzu, i sve te grafike neke, i ne znam šta smo sve radili, cijel sajt Njuza, eto, kao, ja sam to odradio, tako da i danas to teče ta epopeja. Nekako je teško, ti s jedne strane treba da budiš i copywriter, što ne znači kao, da, copywriter je bukvalno u srpskom jeziku pisac tekstova. Kopirač tekstova. Što potpuno, sada, znaš, možemo da kažemo kako je pisac tekstova Marina Tucaković. I sad kao izjednačavamo se sa tim, a nije, copywriter radi mnoge različite poslove, najmanje uglavnom piše tekst kao takav, ali ono što suštinski ti radiš, da, jeste copywriting, a s druge strane uklapanje u vizualnu umetnost kao takvu. I to je onda više stepen, tu si recimo ti isto multipotencijalista. Ali da, hoću da kažem, tvoje kolege su možda druge, pa sad u ovom Njuzu, možda su dobri kao sami, iako rade nekada i copywriting i tako dalje, ali ovo je pretvaranje u vizualizovanje zapravo svega toga. Neki vizualni copywriting. Da, što je sledeći nivo i čemu nisu skloni, niti mnogi dizajneri, mnogi su sjajni dizajneri, ali nemaju tu žicu. A s druge strane, oni koji su ljudi copywriteri nemaju uopšte ideju kako da to vizualizuju, na taj način koji ti to radiš. Pa jeste, u pravu si. Prvo, mi u Njuzu smo kao formalno novinari svi, znači čak i ja sam kao novinar, međutim, ipak smo copywriteri u smislu, jer te vesti treba da osmislimo na jedan drugačiji način, da se ne urediš ti, pošto ti si, ako se ne vore, novinarka. Možda se ne vore. Okej, tako da, mislim, ti si isto copywriterka, to jest storyteller, tako da to piše kod tebe, pročita sam. Pa eto, vidiš, znači tu smo slični nekako. Tako da,
Znači, svi smo neki način eto, autori tekstova, jeste plus to vizuelno treba osmisliti, onda se razumemo, ne osmišljam sve ja, znači svako od nas ima ideja ako je neki foto news da se odredi montaža ili naravno kod Kesće u emisiji te grafike upisujemo svi zajedno, posle ja to odradim tehnički, ima dosta stvari koje ja naravno sam osmislim, podrazumeva se, ali kažem svi nekako utičemo tu skoro pa podjednako, u to, čak i u tom grafičkom delu. E sada ovo što pričaš, možda se misli... Ali to nekako više potiklo od tebe, oni su kasnije možda uz tebe učili pa, kako da... Pa ne vredno su učili, ali u smislu, ok, ako ja već to radim, ajde da to nekako prenesemo i u njuz, da malo osvežimo. Dejan ima teoriju, ne vredno je baš ispravno možda onako više meni da kao podiđe, u smislu kao je dobar prijatelj, kao eto da nema tebe, otprilike njuz ne bi sad bio, mislim, možda to svakom kaže, kao, e da nema tebe, znaš sad kao ne znam, Marko, Viktor, ne ode, šalim se, ali ok, jesam ja malo osvežio to, da kažem, na njuzu, postavio neke standarde, sad to može da se razvija u smislu, ne moram ja, imamo jednu istu koleginicu novu koja pomaže dosta i meni sad oko neke stvari na Instagramu, ne radim ja baš sve, ali eto, kažem, postavio sam neke osnove da se to razvija, tako da ja smo malo sve osvježili, ali uvijek ima tu posla, sad treba preći možda i na TikTok i tako, znaš, uvijek neka nova platforma se desi, tad treba osmisliti. Ja sam malo, ne malo, definitivno sam boomer, znači u smislu ne pratim neke trendove baš previše, kad treba onako malo na silu to odradim, ali imam neki old school dizajn, tako da ne kažem da je sad to super, znači svakako i to može da se, da kažem, unapređuje. A sad ono što si rekla, samo da se vratim za taj neki vizualni copywriting, možda si mislila na ove montaže neke moje, da recimo tu jeste potrebno neku zvrčku naći kako recimo neku aktuelnu stvar prikazati kroz vizualnu neku montažu ili opet kroz ilustraciju, tako da to jeste nešto što je moje, da kažem, u smislu, iako ima dosta i dodanih tačaka sa njuzom, često nešto iskoristimo i za njuz, što je moje, mislim, ja sam član ekipe, nekako je logično da se to dešava. Ali kažem ti, ja često samostalno kačim neke stvari koje se eto baš onako šeruju i dan danas vidim, zaboravio sam šta sam sve radio, nađem kod nekog drugog, tako da ima ih pa na prvom mestu, da, mislim ono što bar ja vidim na tom Instagram profilu, gde da, napraviš i malu intervenciju u nekom logo ili tako dalje, nešto poput da napraviš neki novi logo inspirisan nekim aktualnim događajem. Jeste. Tako da na to mislim. Da, izvini, samo to je ono u stvari u čemu najviše uživam, moram da priznam. Znači, kad odradim nešto što nije komercijalno, nego više za moju dušu, kroz taj vizuelni efekat, znači bilo da je to neka ilustracija to ili fotomontaža, tu nekako najviše uživam. To je onaj moj neki minut dopamina ili kako se zove, serotonin hormona, gde se nekako osjećam eto kao zadovoljno, to sam odradio, onda on polako ovako, da kažem, opada i onda gledam nešto novo šta bih mogao da odradim. Koliko imaš vremena za takvu stvar? Zato što dosta je tvoj primarni posao od koga zarađuješ leba, je dosta iscrpljujući, kreativno iscrpljujući zahtevan. I koliko onda sad imaš vremena za neke slične stvari van toga? Kažeš, prođe ti nekada ono 50 ideja. Da, pa to je dobro pitanje. Da, u suštini imam i nemam vremena, odnosno kada radim, kada se posvetim grafikama, posebno za emisiju, tu ima stvarno posla, znaš, mnogi čak i među kolegama neki, da kažem, neke kolege možda i ne shvataju dovoljno, pa mislim, a ti će to sad za, ne znam, sekund, misliš, čak bih i mogo. To je 3 minute posla. Pa tako, čak bih i mogo, ali ja sam malo onako perfekcionista, pa onda kao, ajde, ja to sve hoću da izgleda lepo, ali desi se da mi neka treba i po 25 sati, kad se sve, efektivno, kad se sve razvuče, pa ima 80, 90, 100 grafika po emisiji, znači nije baš malo posla, znači s te strane tu sam potpuno posvećen tome kad to radim i sve ostalo teško da imam vreme, posebno što na kraju kad to odradim malo se onako iscrpim pa mi treba nekoliko sati, možda i ceo dan da se odmorim, ali s druge strane sam malo i lenj, znači desi se da imam vremena da recimo dođem kući sad 3 sata kao, znaš, mogu da radim šta god hoću, mogu da usavršavam neke svoje veštine ili da nešto izbacim, ali sam se olenio, prosto nekako, znaš, to si stariji. Sve si valjda, svi smo tako, ne znam, malo se učaurimo, znaš, i nekako, eto, nisam baš mnogo revno sam, moram da priznam. Dešava mi se čak da i neke stvari koje su vezane za ovaj profesionalni deo, za dizajn, recimo, da odbijam poslove. Sad zvuči malo onako kao jeres reći, posebno sad kada je možda neka kriza dolazi, ali dešava mi se da
da se malo zadovoljim, da sam se zasitio možda i oko tih logo, znaš, kažem klijentu stvarno nešto, nemam vremena, ili iskreno kažem, počeo sam da ovo nekako, da kažem, polako da gasim, da se nekim drugim stvarima poisto, da im dajem više vremena, tako da dešava mi se da odbijam poslove u poslednje vreme. A šta je to, i malo pre si isto spomenuo, šta je to novo, na čemu radiš ili ka čemu ideš? Novo u smislu, možda brand, ako si na to mislila, ili u kom smislu novo? Šta novo radiš? Da, videla sam i to, mi je žao što nisi nekako dalje razvio. Nosiš sad tu majicu, htio si da je pokriješ, ali ok. Pa ispod je, da. Da, i postoji interesovanje, recimo, iako ti kažeš da je to vrlo onako pojednostavljen dizajn, tamo to tako izgleda, postoji interesovanje i dopada se ljudima. Pričaš sad za brand konkretno. Tako je, da. Jeste, nevjerojatno, ta ideja je još pre godinu dana i malo više mi je pala na pamet. Almost Original se zove brand. I dosta je dobro prihvaćen. Mislim, stvarno nisam našao nekog da je rekao bez veze ili ne znam, nego svi su nekako dopadni se, sad ne kažem, baš oduševljeni. Možda zvuči malo prepotentno, ali stvarno plus reakcije ljudi koji su dobili i majice i čarape i peškire i šolje, šta god tu imam, sve dosta su dobri. Čak se dešava da, recimo, evo, baš pre neki dan greškom smo poslali neku različitu pogrešnu veličinu za neku majicu, ova gospođa što pakuje u nekoj brzini je poslala drugo i čovjek je pitao, pa šta sam dobio drugo, ja sam odmah naravno, pošto ja i dalje se bavim komunikacijom, ja sam sve, tako je, pa mali biznis, tek početak, ja sam odmah naravno, izvinjavam se, i odmah sam rekao, donosim vam ja majicu novu, ako treba i da se zadrži ova stara, apsolutno, znači tu nema govora, meni stvarno najbitnije, možda zvuči malo kao neka fraza, stvarno je to zadovoljstvo kupaca najbitnije. I ne, čovjek rekao, ma nema problema, dao sam, ne znam, kolegi koji je širi malo veći, jer je dobio veću majicu, i rekao, uzet ću ja drugu, rekao, naravno, odmah dobijate 50% popusta minimum, ne plaćate poštarinu i tako dalje. Znači, stvarno, s te strane, ljudi su, ja kažem, očekujem da će se naći neko ko će onako da bude naš kao nadrndan ili onako da hejtuje, ali ne, nije se to još uvijek desilo, tako da malo me to sve plaši, previše nekako da stvari idu. Suviše dobro da bi bilo istine. Pa jest, s tim što fali opet naravno dosta tu rada i opet ta moja lenjost mi tu pravi problem. Ne bavim se previše time, ne reklamiram to, svi mi govore moraš da reklamiraš, moraš da imaš, ne znam, biznis plan i strategije, a ja nekako to utopistički sve i dalje mislim se, ma kao to samo od sebe može da ide. Za sad ide samo od sebe, ali nedovoljno naravno. I ta preporuka jeste dobra, nekako desi se ljudi, kaže, vidio sam tu, vidio sam ovde, ne znam, Kesić je nosio kod Minića majicu, stvarno hvala mu na tome, i posle toga je bio talas ljudi koji su, eto, uzimali, tako da, kažem, i dalje verujem da je moguće, naljutit će se sad mnogi, da kažem, biznis menadžeri, tvrdeći vjerojatno to tako ne može, i dešavalo mi se da ima čak i neku polemiku sa bliskim ljudima, kažu, ma kako ti to misliš, treba uložiti, ne znam, 70% u brend, i u pravu su sigurno, znači ja ne mislim da je moje ispravno, samo kažem da nekako malo, eto, možda naivno mislim da je moguće da se sam brend razvije tako što će neko videti, možda neko koji je uticajniji pa će negde šerovati pa će to eksplodirati i tako. Ja i dalje sve na što čekam, šćućuren. Ali dobro, ideš ti svojim tempom zapravo. Pa baš tako, mojim tempom, onom neko hodalicom, mic po micu, pa dokle stignem da brend hodalicu. Koliko je sad za to tebe novo, bez obzira što delom news jeste neke način preduzetnička priča, ali tu je opet veća ekipa. Ti si ovde... Pa hajde, kažemo, ti sad ovde glavno komandujući, imaš ljude koji ti pomažu u tome, ali ti sada treba da vodiš taj biznis i da ga razviješ opet na način. Koliko je to sad novo iskustvo za tebe? Pa jeste novo, svakako. Mislim, ja ne mogu da lažem da kažem ljudi da imam iskustva u vođenju, mislim, nekih poslova. Posebno svi mi u Njuzu smo nekako slični, moram reći. Znači, niko od nas nije sad neki ekspert niti za financije, ni znaš koliko to traje, po pola sata kad treba da sračunamo nešto PDV porez, ali srećom, tu su žene, koje su moja teorija da su žene izvukle news ozbiljno. Dobro, bila je Jasmina, pa sad je li Saveta. Bila je tako, bila je i Aleksandra i Tatjana, Jasmina, sad je li Saveta, i ona stvarno gura nekako ceo taj, da kažem, posao na svojim plećima. Ok, mi smo tu kao da učestvujemo, da i ona učestvuje kreativno i u podcastu i u idejama i tako dalje, ali stvarno bez nje trenutno, mi smo bili četvorica, petorica likova koji sede, znaš, nemamo grejanja, ne bismo imali struju, vjerojatno bili bismo gladni sa bradama, znaš, kao smišljali bismo neke kreativne stvari, da ok, super je to, ali to neko mora da pogura. E, ali tako isto, tako je Facebook zapravo, kad je došlo Sheryl Sandberg, ona je načinila Facebook ozbiljnim biznisom.
Tako da, dobri put. Ima, hoću da kažem, potvrđujem tu tvoju teoriju. Ja znam samo za Zuckerberga, vidiš kako je nekako medijska slika da. Umanjena i kod mene. Tako da jeste, stvarno, mislim, eto kažem sad, je li savjeta to stvarno ovaj, gura nekako baš u pravom smeru. Imamo poslove koji se tiču nekih tih copywritinga, odnosno pisanja nekih scenarija za, druge, za neki korpo stvari i tako dalje. Mislim, naravno, za emisiju tu smo svi već odavno ovaj, pišemo za to i tako imaš neki dosta, i taj podcast smo pokrenuli i tako dalje. Da, ti si mi rekao, eto, sad ću da te ofiram kod kolega, ti si mi rekao, ajde da imamo snimanje, tada i tad, znaš, mi tad snimamo podcast, pa kao mogu da brisnem. A, misliš da imam izgovor da ne budemo. Da. Pa kažem, ne volim što mogu da se eksponiram, ali dobro, sad kako je krenulo i kod Minića i kod tebe, sad polako počinje da mi se dopada. Da, dobro, pozvaćemo te ponovo. Hvala ti u svakom slučaju. Da završimo samo sa ovom preduzetničkom tvojom pričom, mislim da završimo, da počnemo. Šta je tvoje nekako, iako kažeš da si takav kakav jesi i tako dalje, da si ipak krenuo u svetu i odvažio si se da pokušaš da radiš nešto sam? Da. Jeste, moguće da sam rekao sebi je dosta više čoveče sa tim nekim polu, kažem, biznisima i poslovima, ajde uradi nešto što je kao opipljivo konačno. I moram reći da sam čak uložio, nisam nikad imao ne znam kolike pare, ali neku ušteđevinu, nešto jesam, što deluje onako, kažem, za mene onako kao, jer kažem, nikad nisam imao, pa kao sad deluje veliko. Tako da i to je bio na neki način, i to je bio stari način da sebe nateram da se ne povuče, znaš. Ako ništa drugo imaš troškove, pa moraš nekako da to vraćaš. Tako da, nadam se da to neće biti samo jedna od stvari koje sam pokrenuo pa se tu zaustavio, ali kažem, sam ne mogu definitivno, znaš, potrebno, ako ništa, eto ta prijateljica koja pakuje stvari, ona se pridružila timu, ali treba mi definitivno još nekih ljudi da me malo motivišu, ali šta znam, dešava mi se, ne trebaju ljudi koji će sada, znaš, da me kao spuštaju. Naravno da ja sam uvijek spreman da prihvatim kritiku, znači ako je neko samo kritičan, ljudi koji me znaju, znaju da sam to ja. Ali mislim da je uvijek dobra neka konstruktivna kritika, kao ono sa onom decom u bazenu, odnosno kao trener, kada im kažeš, ok, znači možda nije dobro isplivao, ne znam, kralom, otarao glavom, neću ga pohvaliti za taj stil konkretno, jer može pogrešno, ali ću mu reći, kaže, potrudio se, preplivao si toliko i toliko dužina, super, došli na trening i tako dalje, reći ću roditeljima, super je bio i tako dalje, ili bil. Znači u tom smislu potrebno je i meni, neki trener mi je potreban, a ja sam to neko dete koje želi da ga sluša i da upije neke korisne informacije. A dobro, je li ideš ka tome, kaže, ha, dobro, ja sada treba na neki način da imam nekog svog biznis mentora ili, ok, Dejan je dosta otišao u pravcu biznisa i ostalo, da na taj način da razgovaraš ili sa njim ili sa kim god, ili još uvijek to nekako stiljivo radiš? To su na neki način nove veštine neke kojima sada ti treba da ovladaš ili da bi taj tvoj biznis... Odgovor je lenj sam. Posto biznis. Da, lenj sam, to je odgovor na sve. Bukvalno, mislim, odgovor je da, naravno da treba. Ti sebe nerviraš u toj svojoj lenjosti. Da, apsolutno. Ali ništa mnogo ne radiš po tom pitanju. Naravno što, da. I tu sam, kažem ti, utopista i tu naivno mislim neko će doći. Znaš, kao u nekom filmu kad se sklope, neko sretne nekog u baru i on pita čime se baviš i on na kraju obično prevari taj lik, ali dobra, ajde, valjda neće to meni se desi. Ali sve razmišljam, neko će se pojaviti od nekog pašće s Marsa i kao vidjet će šta radim i on će mi dati savjet, neće me, da kažem, prevariti sad da mi uzme 90% firme. Ja sam inače najnaivniji, kako da kažem, čovjek na svetu, jer ja sam platio unapred sve što sam, i majice i čarape i sajt, ja sam sve to unapred platio. I to 100%, svi kao fuzonu, kao pa ne treba mi, ne, samo uzmite vi, kao fuzonu ne traže mi, niko ne traže ni ono 10% avansa. Ja razmišljam, ne, čekajte, ako nekako, ne znam, ako treba da dam, onda ću da dam već sada. Da. Pa nije, tako je, razmišljam nekako, mislim da je to način za neki, da kažem, dobar odnos među ljudima, znaš, da prosto ja motivišem njega da radi, on da motiviše mene, kad dobijem tu robu, tako da, ali očito da grešim, mislim da je to greška moja, da ne treba tako raditi. Desilo mi se da i s tim majicama da sam dobio neke brojeve koji su malo manji od nekog kalupa, pa sad ja moram svakim na osobu da objašnjavam tabelu mera, kako se s tim gađa i tako dalje. Tako da nije baš da je to dobra stvar to što radim. Šta si iz toga naučio? Koliko, recimo, ti vremena isto takođe procentualno u odnosu na,
efektivni rad da oduzima to? Pa ako računaš u mojim jedinicama 1G, 1 grafa, znači vrlo malo vremena, 0,1G, ali trebalo bi da je 10G minimum, znači potrebno je vreme za to, to je potrebno je posvetiti se tome definitivno, znaš, mislim to što ja sad kao ležim kod kuće i razmišljam, evo sad ću dobiti narudžbenicu, ne znam, 50 majica, to se neće desiti, osim nekog talasa kad neko nosi poznati, tako da Kesić nije dugo gostao u nekom podcastu, mogao bi da nosi, mislim da ima dve majice, Almost Crocodile i Almost Bat. Dobro, okej, okay. Sad znači ja treba da zovem i Kesića. E pa eto, dobra ideja, ali da bude toplo. Da, dobro, da, sredit ćemo to nekako. Da, jeste toplo, da. Tako da, šta beše biti, ne zaboravio sam. Koliko sebi investiraš u to, da? Pa nedovoljno, definitivno. 0,1G. Da, 0,1, iskreno 0,05G, ali nedovoljno svakako. I kažem ti, da li to opet do nekog mog, neki, ne znam da li to neka autodestrukcija, da se tako zove čak, ko zna, možda malo pretjerano zvuči, ili neke lenjosti, ili to što sam, eto kažem, stariji, pa nekako u fazonu, znaš kao, ajde, sad ću da gledam serije. Ja sam poslednji Srbin koji je otkrio Netflix i HBO, znači, bukvalno, znaš, svi u njuzu već godinama pričaju, ne znam, o serijima. Ja sam sad počeo na Černobilj, sad kad, naravno, šta se dešava u svetu, tako da, eto. Pa moraš da binđeš sve serije koji dokumentarci. Pa moram, znaš, Černobilj sam gledao skoro u danu, tako da nije mi bilo dobro. Morao sam da pauziram, stvarno, bilo mi malo, ono, znaš, kao muka, prosto sam sugestivno reagovao na prvu epizodu, da ne idem sad u neke loše stvari. Kako, sad kad kažeš, mator sam, lejn sam. A nisam Vučić. Da, a kako sebe zamišljaš za 10 godina, eto? Pa... To je kada sam te sad pozvala na ovaj razgovor za posao, ali nije. Eto, anti, volim da čujem kako ja sam kao anti neki, kako se kaže, kandidat, u smislu sve najgore od sebi govorim. To nije loše kao, pa priča kao, ne, ja ne volim da radim, ne volim timski rad, znači na sve, to nije loše. Posvađao sam se sa kolegom. Da, kao baš ništa ne volim, ono, bukvalno, da, to nije loše. Sad setih, da, ja kad sam taj asistent postao demonstrator, meni u stvari profesor prišao na hodniku i rekao mi je kao, aj bi ti mogao da budeš asistent. Ja sam odmah krenuo nešto odbojno, kao, ali profesor je kao, jeste sigurni? Pa tako si kad sam te ja zvala da budeš gost u podcastu, isto prvo rekao, nisam ja. Eto, zaboravio sam. Pa ne znam, možda to, mislim to definitivno ne treba tako. Znači, okej, ako te neko pohvali ili uputi neki kompliment, treba naravno zahvaliti ljudima, jer to sigurno čini se nekim razlogom. Ne treba ići u neke krajnosti, ja još uvijek učim da ne odbijam, da kažem, te komplimente, ali eto, to kažem ti, sjećam se da sam i profesor rekao, i on rekao sam prilike, a da li kao jeste sigurni, ja toliko ima ljudi, i studenta, kolega koji stvarno onako malo, mislim, moram reći, šlihtali su mu se stalno, i ja sam negde sedeo tamo u ćošku, crtao nešto, rekao, da, baš to volim kod tebe, tu samo kritiku. I ja sam tad shvatio da stvarno, to je profesor Milan Lojanica, koji je inače akademik danas, i sjećam se da nekako, dopalo mi se to, znaš, u smislu stvarno iskreno je reagovao, ja sam stvarno eto postao deo te ekipe neku godinu dok opet nisam pobegao nečim drugim počeo se bavim, tako da opet sam mu neku digresiju napravio i skrenuo sam mu neku drugu priču. A pitala sam te da, gde se sebe vidiš za 10 godina? Ja sam multipotencijalni sa digresijama, znaš, imam toliko digresija da može i to može, neki multidigresija. Svaka digresija ima digresiju, da. Da. Evo sad sam zaboravio što sam malo prepitala. Gde sebe vidiš za 10 godina? Kako se recimo to zamišljaš? Neku perspektivu. Kako će ti izgleda njuz? Ako se treći svetski rat do tad završi, pa ne znam, volao bih taj brend da razvijem, volao bih naravno da ostanem i u njuzu i sa Kesićem, cijelom tom ekipom, mislim da li je to nešto što me ispunjava, bez obzira što je, da kažem, profesionalni posao, znači i volim to da radim. Ne znam, kažeš ti, nešto će se desiti. Volio bih da naučim sviram klavir. Još jedna stvar. Violinu ne. Kupio sam sebi klavir za novu godinu i to onaj, mislim, klavir, klavijature, ono profi, znaš, ono 88 dirki, teške one dirke. Ja sam nešto u tri polje sa to da naučim i ono 10 dana sam nešto kao svirao i to je to otprilike. Gluma, da, to sam već rekao da bih voleo. Dizajn, okej, ali šta je znam, možda da se nešto uže malo specijalizam. Možda recimo volio bih da se vratim arhitekturi, ali da spojim arhitekturu i dizajn. Znaš, to sam nekako, već neko godina imam tu ideju, ali nikako da ostanem tipa da projektujem objekte ljudima koji su opčinjeni, fascinirani nekim brendom, pa recimo lupam Adidas koji ima tri crte da recimo... To si našao inspiraciju u Vranju, dobro. Stvarno? Ono Gucci zgrada. Ne znam. Mislim da je Gucci zgrada, da. Što u obliku G kao... Pa nije u obliku, nekako je urađen s polja, zapravo fasada je nešto tako. Ne znam. Ne, imam ovu ideju odavno. Šalim se, naravno, da.
Znaš, kad recimo interijeru primeniš, ne znam, ako neko Nike logo, da je recimo ta bure u obliku, ne znam, Nike, ili tako sad možda lupeta malo, tako da recimo eto to. I tako što ja znam, ko zna da će me put navesti, naneti, kako se to kaže, za 10 godina. Znači, da očekujemo onda tvoj potpuni, za sledeću zlatnu šolju, tvoj potpuni ovaj umetnički performance. Za zlatnu šolju? Pa da. Imaš vremena tamo da navežbaš dovoljno i čekaj, taj klavir. Čekaj, pričaš za zlatnu šolju kod Kesića? Pa tako je, da. Pa ne, mi smo bili jedne godine ovaj, analitičari, pa da, nećemo mi dugo, neće zvati nas Kesić ponovno. Pa dobro, ali ispucali smo svoje. Pašći mu na pamet nešto da otpeva ili tako nešto. A, na to misliš, da, gitaru, ja, da, tačno. Pa dobro, sad imaš i klavir. Pa to. A da, pa sad me zezim. Znam si kako bi to izgledalo nobles, onako, potpuno, da, jedna pa, nova može, dimenzija. Pa može, neki trash treba da bude, neki almost usiranje, onda mogu, znaš, ono, počeo sam da učim tipa tri akorda, tako da to bi moglo da bude, da mi se smeju svi. Reci mi, šta je tvoja najveća lekcija od početka pandemije, gde smo svi kao morali nešto da, odnosno, neminovno smo nešto morali da zaboravimo, odnosno da odučimo, kako se kaže, da neke nove stvari ubrzo naučimo, a da to nije gledanje Netflixa i HBO-a. Da. E, nisam tad počeo da gledam, to sam te kasnije, pa znaš kako, ne znam se da sam nešto zaboravio, iskren da budem, ali tokom pandemije sam shvatio da imam tu privilegiju da se bavim stvarima koje mogu da se rade i od kuće. Znaš, mi smo i tad se prešaltovali na rad od kuće, više nismo išli u redakciju, nego smo preko Skype-a ili Zooma, ne znam se ni ja, radili emisiju, Kesić bi naravno odlazio na snimanje, pritom tad je važilo i ono da one neke dozvole morao si valjda iz opštine u opštinu, prelaziš čini mi se pa je morao da izvadi neku, ili da ne izlaziš napolje. U podne, da. Tako nešto, neku dozvolu je vadio, tako da otprilike to je nekako, da kažem, najveća korist, što znači definitivno to čime se bavim je zgodno za rad od kuće, za razliku od nekih ljudi, nažalost, koji prosto moraju da su negde od kojih zavisi da ćemo imati, ne znam, struje, grejanja, da ćeš kupiti, da jedeš i tako dalje. Znači, to je stvarno velika stvar. Plus, tada sam napravio, eto, tog suflermena, tu epizodu prvu, koja je čak nešto super, preko 300.000, mislim, pregleda na YouTube-u imala. Omaž, Suflermen je u stvari omaž jednom britanskom komičaru, Michaelu Spiceru, preuzeo sam praktično tu ideju, ali naravno sve ono što radim je moje, odnosno vezane za tematiku u Srbiji. Tako da, pa eto, to pamtim iz pandemije, znači praktično prilagođavanje i eto, neko da kažem svest o tome da stvarno nije mala stvar raditi posao koji može da se radi online. Vraćamo se na ona teška pitanja. Bez kog znanja ili veštine ili osobine ti danas ne bi bio ovaj grafa sa kojim ja razgovaram? Jeste teško pitanje, moram da priznam. Pa teško izdvojiti neku osobinu, pretpostavljam da svi multipotencijalisti koji dođu... Izdvojili su samo jednu, tako da ti kažem, nisu više. Aha, ja sam mislio, teo sam da kažem da vratno se pravdaju time, da ni oni sami ne znaju šta je to, ima svega tu pomalo i tako dalje. Ali ako bih onako izdvojio prosto konkretno neku osobinu, pa to je ono što ima, jedna stvar zove se, stručno se zove spacijalna sposobno. Mislim, zove se spacijalna inteligencija, ali zvuči malo prepotentno kad kažeš inteligencija, ali to sam recimo učio u školi za sport. Imaš nekoliko vrsta inteligencija. Često smo ranije mislili da samo jedna, pa su shvatili da ima i emocijna, pa shvatili da imaš gomila njih. Ja otprilike, vjerojatno nemam ni jednu od ovih, ali ta spacijalna, to ubeđen sam da to imam, znaš. Tu sposobnost da primećujem stvari. Znači, primećujem detalje, stvari i uvek sam, a mislim, to mi je, da kažem, nekako to mi koristi u dizajnu i u tim stvarima najviše. I uvijek sam super rešavao one, znaš, ono kao pitalica, pronađite pet razlike na delu. Sećam se da bukvalno 5 sekundi. Da, danas neko okači, ovako gledam i odmah kao pronađem nekako, recimo, eto to. I nekako, voleo bih da ima neko svetsko prvenstvo u tome, znaš. Mislim, možda sad kad opet stariji, kad sam slabije, to primećujem. Ranije sam još bolje, ali voleo bih da se okušam pa u tome. Pa možeš ti da organizuješ svetsko prvenstvo. Ali ne bih mogao da učestvujem, to je problem. Ako si član žirija, ne možeš kao u fuzonu, znaš, ja mogu kao gori, imaš ovo leo ptico na drvetu. Ili da napraviš treninge, recimo, za mlade, pa da tvoj zapravo
puleni, budu tu najbolje. A što moram da imam oči ovako da im zalepim selotip, ako to mi ovako sad, ajde gledaj kao šta bi im rekao, znaš, teško da to postoji. Razmisli, možda je to potencijal za novi biznis. Pa eto, da, tako da, eto, to je u stvari, to je jedna od možda redkih stvari koje me, jedinih stvari koje me krasi. da si pohvalio sebe, konačno. Pa da, eto i to. Da. Hvala ti, znam da je ovo bio izlazak iz tvoje komfort zone, kako se to popularno kaže. Komfort zone ležanja. Da, ne samo zato, već tvoj ovakvoj vrsti javnih nastupa i govorenja o sebi na neki način. Ti jesi pričao dosta i o projektima na kojima radiš, ali na prvo mesto o sebi. Možda i ležeći zapravo sada možeš da nešto novo naučiš. Fusnota i Krojačeva škola ti poklanjaju godinu dana pristupa platformi za online kurseve, tako da pronaći ćeš nešto što možeš nešto da naučiš. Hvala ti. Tako je. Vama imate 20% popust uz kod Fusnota, takođe da nešto novo naučite. Grafu, hvala ti još jednom što si bio moj gost. Hvala tebi na pozivu. Gledamo se u novim, avanturama satiričara ili na Newsnetu, odnosno na 24 minuta. Važi. A imam i poklon za vas koji ste ovaj razgovor odslušali do kraja. To je nova knjiga Adama Granta Razmisli još jednom u izdanju Lagune. Dakle, potrebno je da u opisu ovog videa na YouTube-u napišete šta je to vas nateralo da se preispitate ili razmislite još jednom, a u vezi sa ovim razgovorom. Nagrađivanje traje 7 dana, dve osobe će dobiti po primjerak knjige. Srećno! Yeah.